Zašto su višestruki šampioni Srbije i učesnici završne faze Lige šampiona i zašto dominiraju futsalom na Balkanu, futsaleri i ekonomci iz Kragujevca pokazali su i u Pirotu. U hali Kej pregazili su klub malog futbola Pirot sa 12-2, poluvreme 5-1. Od prvog do poslednjeg minuta diktirali su tempo i oduševili zaljubljenike ove igre iz Pirota svojim umećem. Brazilci Igor Itales, Azerbejdžanac Borisov i brojni reprezentativci završili su posao još u prvom poluvremenu. U nastavku su šansu dobili mlađi igrači. Treba istaći da se ni naši fudbaleri nisu obrukali. Pružili su častan otpor. Oba gola za naš tim postigao je Bojan Kostić. Strelci za goste bili su Rajčević, Igor Stojčevski i Pršić po dva, Tales, Digić, Vasić i Milosavljević po jedan gol za ekonomac. Kako istakao njihov trener, legendarni Predrag Rajić, u Pirotu nisu otaljavali posao. Znaju se dometi ekonomca, mislim nismo otaljali danas, došli smo posle dva dana slobodno, mislim da smo onako dopadljivo igrali za publiku, hala je malo klizavija što je uticalo na naše igrače gde su se čuvali dosta, danas sam pružio šansu mladim igračima gde su dokazali da postoji neki kvalitet kod njih. Što se tiče domaćina, hvala im na gostoprimstvu, hvala im na ovoj utakmici, nadam se da će uzeti što više bodove da će ostati u prvoligaškom karavanu. Mladi Digić dobio je zapaženu minutažu u nastavku i bio jedan od najboljih na terenu. Trudili smo se, ja i moje mlađe kolege, imamo tu privilegiju što igramo za prvi tim ekonomca, nije lako braniti te boje, imamo tu sreću što na starije kolege stvarno, smo nas prihvatili stvarno lepo, meni četvrta utakmica, prvi gol, nadam se da ću taj skor da popravim. Trener Pirota Ristić nije imao šta da zameri svojim pulenima. Mislim da se je pobednik znao i pre same utakmice, ekipa ekonomce je višestruki prvak države, ne treba trošiti reći o njihovom kvalitetu. Mi smo izašli sa igračima svim raspoloživim koji smo imali u ovom trenutku, probali smo da uradimo šta možemo, vidjeli ste 12-2 rezultat, imamo još tri kola do kraja, probat ćemo da izborimo taj baraž. Posle sinoćne pobede ekipe Kalče nad Deusom i Sremske Mitrovice, Pirot je dalje na predposlednjem mestu i dalje ima šanse da sačuva prvoligaški status. Do kraja sezone ostala su još tri kola. Narednog vikenda klub malog fudbala Pirot igra u Valjevu sa ekipom RB.